meta. Uplatilo možno na meta? Nemožno znači. Može, neki je tako. Bravo, sve je. Može, može. Zavati se malo prostora. Samo pazi ove cijeve, ovo mora neće biti da se ovo ne diže, znaš. Stiska mi stalno. Treba staviti ako ništa neku dasku pa izvući. Znaš, ajde nešto ćemo naći. Ja sam samo prenesem alat. Možeš miješati.